Prosto je nevjerovatno, dok sam vas sad slušala kada ste pričali o svim koncertima, 100.000 ljudi, spuštanje helikopterom, prodali milijone albuma, imali svoju lutku, u to vrijeme udali se i za najpoželjnijeg i najpopularnijeg sportistu. Onda sam jednom čitala vašu izjavu da niste vjerovali da ćete uspjeti, da za sebe niste mislili da ste po nečemu specifičnom, posebno, ni da ste lijepa, čak niste ni odrasli u porodici koja je materijalno mogla, kao danas što porodice pomažu i ne znam, dovoljno je da se ima novac i da se izda album. Danas je to jednostavno drugo vreme i jednostavno čini mi se da svaka godina tehnološki napredak i sve to što se dešava, jednostavno postavljaju se nekakva nova pravila. Ja sam rođena u jednoj prosječnoj radničkoj porodici koja je bila dobro situirana, mislim, ali ne mogu da kažem da smo bili prebogati. Čovek ovako iz neke moje pozicije shvata da je lepo biti materijalno bogat, to vam daje jednu stabilnost i sigurnost, ali mislim da je ono što je najlepše, da je vaše najveće bogatstvo ipak zdravlje i nekakav vaš duh, nekakva vaša energija kreativna, jer čovek u životu ne može da se druži sa parama i sa automobilima i sa kućama i sa tim nečim, to što vi stvorite. Čovek, najveće bogatstvo kada zaista imate prijatelje, kada vas neko voli i kada imate ljudi s kojima ste okruženi, koji vas vole. A moja familija, ja sam saznala tek naravno u nekim svojim vrlo zrelim godinama da smo mi vrlo imućna porodica. Što mi je posle moj tata i rekao i moja mama kada su mi pokazali jednostavno šta se imaju, no međutim to sada nije bitno. Ja sam odrasla u petočlanoj porodici sa bratom i sa sestrom gde sam ja bila najmlađa, koja sam najviše dobijala batina od njih dvoje i večito sam mislila kada porastim jednog dana da ću da ih jednostavno prebijem i da im vratim to sve što su me... Osvetiti se za sve. Da im se osvetim, da. I sećam se jednog dana kada smo otišli, ja sam uvijek voljela da pevam, bila sam veoma nesrećna po prirodi, onako dobrog vedrog duha i od svih tih sekcija kojima sam se bavila u školi, od matematike, dobrog crtanja, pisanje dobrih radova, košarke. Čini mi se da je za hiperaktivno dete kao što sam bila, ja sam bilo normalno da se baviš sa mnogo stvari. I čini mi se da su moji roditelji nekako nesvesno u to vreme, nije baš bilo puno kafića da se izlazi, nego čim nemaš para, normalno da ćeš da se baviš, ne znam, sportom i da ćeš se baviti raznim aktivnostima. Jedino što mi roditelji jednostavno nisu dali, kažu da bilo bi mi previše još da upišem muzičku školu. Ja sam htjela da upišem muzičku školu, odsek klavir. I onda je moj tata rekao da bi to bilo previše za mene, zato što sam bila i dobar matematičar i pevala sam u horu i bavila sam se košarkom, tako da me nisu ni viđali, čini mi se, preko dana. Vidjeli su me samo uveče kada učim, a već sam u petom razredu osnovne škole počela da pevam po festivalima. Sa 16 godina sam već počela da pevam na igrankama sa lokalnim bendom i imala sam svoj džepare, što mi je bilo onako nešto. Ali prva pjesma koju ste otpjevali u tom prvom bendu da bi im se predstavili bila je od Tine Turner, je li tako? Vi skoro da niste ni znali narodnu muziku. Jeste, da. Ja sam ih pitala jednostavno koji bi oni žanr voleli, da li vole da čuju u to vreme, znate kako, u to vreme je bilo blam da pevate narodnu muziku jer imate 15-16 godina i onda je smešno. Međutim, oni su mene pitali da li znam da pevam uopšte bilo šta iz bilo kog žanra. Ja sam pitala, hoćete pevamo, ne znam, Abu, da li želite Tinu Turner, da li želite Bonijem u to vreme, jel želite nešto od Evergreena ili otkud ja znam. Ali čovjek jednostavno nije svesan šta ti sve znaš i šta ti sve možeš da pokažeš. Tako da sam brzo dobila zeleno svetlo da počnem da radim i brzo sam se dogovorila za honorar koji bi to trebao da bude. Tako da sam vrlo bila onako produktivna. Već od svoje 15-16. godine jednostavno nisam imala problema sa tim. A neću nikada zaboraviti, moram ono da ispričam, mislim da sam to ponovila već
hiljadu puta. Kada je sa mojom mamom sam bila kod komšinice i pile smo normalno kafu. Znate kako je u Bosni? Pijete kaficu, pokrenete malo šolju. Da, da, da. Pa isto i u Crnoj Gori. Jao, imate nekakav put, pa imaš nekakav dobitak. Jao, pa ja pitam, pošto ja već sam bila negde 15-16 godina, pa ima neki momak, mislim, u šolji, znaš, a pa gde će toliki momak kao da stane u šolji? I neću nikada zaboraviti, kada smo tako sedele, jednog dana ušao je jedan stariji ovako gospodin, on je imao neki svoj između 60 i 70 godina, vrlo onako vitalan i tražio je vodu. Međutim, ja sam ga uvela, pomogla mu da uđe, ponudili mu kafu, ponudili mu naravno da pojede nešto. I čovjek je ovako sedeo i pogledao je u mene i rekao je, pitao je moju mamu kao, jel to vaša ćerka? Da, kaže moja mama, jeste. I on je rekao da ću ja biti jako uspešna. Ja sam naravno onako iz kurtoazije, naravno, pošto su me naučili da imam poštovanje prema starijim ljudima, prećutala sam, ja sam mislila, pa normalno mislim da mi predstoji nešto u životu, mislim, napravit ću nešto, mislim, radit ću negde nešto, imat ću svoj krov nad glavom. Ja sam mislila u tom smislu da ću, u tom smislu da ću da napredujem. A on je rekao, kaže, ne uspešna u to kako ti misliš, nego ćeš, kaže, biti toliko poznata da će te svi ljudi znati kao u ovoj državi. Ja kažem, pa dobro, kako mislite da će da me znaju? Ja kažem, možda ću budem, ne znam, jako pametna, pa ću biti neki, nešto ću da... Političar ili novinar. Ne, to političar, nisam imala te aspiracije, ne. Nego uopšte nešto što pripada ženama i tako. I ne, kaže, ti ćeš biti poznata kao Tito. Pošto je to akcenat, pošto je to naglasak, koji je bosanski naglasak. I ja sam onda pomislila da je to definitivno neka priča koja je nemoguća. Ja kažem, znaš šta, čovjek je malo stariji, to, pa ko možda bude poznat kao Tito? Mislim, ne može niko da bude, jel tako? Pogotovo ja. I onda razmišljam, niti sam nešto posebno lepa, niti sam posebno pametna, niti vidim ja nešto posebno to tako u sebi. Ja kažem, kako kad nemam ni uspešne, nemam ni bogate roditelje, nemam ni veze, mislim, ja nemam zaista ništa čega bih se ja uhvatila, to mozak ti radi 200.000 milja onako na sat, kao Google kad upališ ili YouTube i sad tom brzinom. I sad kako ja nešto pomislim, tako on meni kaže, da, kaže. Kaže, bit ćeš ti, kaže, jako uspešna, kaže, jako poznata. Ja ga pitam, pa ću ja biti bogata kao što je? Ja kažem, samo me to interesuje. Jer ako si uspešan, onda mora to da prati neki novac. Mora da prati i to. Kaže, imat ćeš ti, kaže, i puno para i obići ćeš čitav svet. Ali kaže, samo te molim, kaže, da kada bude to bilo, da me se setiš i da mi upališ sveću. Ja kažem, znate šta, ovo već više, ovo rekao, ja bi, pazite, rekao, ja želim životno da verujem u to, ali ja znam da je to jednostavno nemoguće, jer taj moj nekakav racionalizam i neka moja logika koju sam ja oduvek imala je onako bila, ne znam da li mi je bila kočnica celog života da se otkačim, da odlepim, da se jednostavno zaboravim, da uživam jednostavno u svemu tome. I međutim, on mi je rekao da će to biti sve moguće, da će sve biti izvodljivo i da to ja, ništa, ja to neću tako dugo čekati. I da pogodio mi je tada jednostavno neke boje koje ja volim i ja sam pomislio da ću ja možda učim neku školu, da ne znam, mislim, znači desit će se nešto, ali bilo je to sigurno više 70% da je nemoguće, da je 30% ipak želiš, kao onu kafi kad vam kažu, da, ima put, bit će napredak, bit će nešto, će se tako desiti, da. Tako da je to bilo nekako, eto, kažem vam, proročanstvo gde zaista ja i dan danas kad se setim tog čoveka, ja mu upalim sveću i za njega i za eto sve to što se desilo, ovo ostalo se znate već kako je bilo. Hoćemo li kratki predah uz marketing? Možemo, da.